I dragi moji ljubitelji skutera, dobrodošli u vožnju ove pede XDV-a 300. Također jedan od traženijih modela koji mi je ustupio vlasnik Saša. XDV pokreće četvorotakni agregat zapremnine 278 kubika hlađen vodom koji razvija 26 konjskih snaga i maksimalni obrtni moment od 24 Nm. Povišeni amortizeri pripadaju fabrici Kip i nose točkove veličine 13 inča kako napred tako i pozadi, s tim što je napred dimenzija gume 110/70, a nazad 130/70. Šare na ovim gumama promovišu vožnju i po prljavom terenu, a zadnje gasne amortizere moguće je podesiti po ukusu vožnje. Keyless sistem paljenja, ABS, grejači ručica, niže pozicionirane magnetke predstavljaju standardnu opremu ovog modela, čija fabrika promoviše Piagetov agregat koji može da dostigne maksimalnu brzinu od 130 km/h. Visina sedišta je 76 cm, kapacitet rezervoara je 13,5 litara, ispod sedišta staje full face kaciga i još po nešto, masa skutera spremnog za vožnju iznosi 168 kg, a vetrobran se može ručno prilagoditi u 3 nivoa. Inače, Saša je na ovom modelu uradio nekoliko modifikacija. Pre svega sedište. Sedište je presvukao kod nekog čoveka u Surčinu koji se time bavi. I to sedište je fantastično. Nema fabričkog sedišta koje može biti ovoliko udobno. Znači, to je strašno koliko je ovo sedište lepo za sedeti. Čak i Saša kaže da mu onaj fabrički naslon nije bio baš odgovarajući i da je iz tog razloga taj naslon za donja leđa malo podignut, koji pravi ogromnu razliku u udobnosti i u položaju vaših leđa. Sedište 11 od 10, eto, to mogu da kažem. Također, šta je Saša još uradio? Saša je stavio ove handguardove. Mislim da ih je naručio preko AliExpressa, ali oni su čak gardovi za njega, dakle nisu neki univerzalni. I mislim da ovako nekim hladnijim danima, pa i uskoro i zimskim, to može biti stvarno velika potreba. Evo, što se tiče samog sedenja, kada smo već spomenuli sedište, on ima ove podnice koje nisu tako blizu, a nisu ni tako daleko. Skroz su okej, stvarno, i za moju visinu od 182 cm ne osjećam se zgrčeno, ne osjećam se da mi fali mnogo mesta, mislim, mesta nikad dovoljno, sasvim u redu, sasvim u redu. Ovo me podsjeća na ono sedenje recimo jednog Zontesa M350, podsjeća me na sedenje jednog X-Maxa, na jednog QJ Forta, tako da čak i ovako jedan kompaktniji skuter ima sedenje koje je sasvim u redu i za malo duže puteve. Što se tiče samog položaja tela, vidimo ove lepe ručice, ovaj lep korman koji se nalazi na solidnoj visini. Lep, širok, Saša kaže da mu se to dopada, što može onako lepo da rastereti svoja ramena i da sa njim uživa. Evo, kada smo već stali, ja skoro pa sa oba stopala mogu da se oslonim na ulicu, skoro pa 100%, što mi daje onako jednu punu kontrolu nad ovim skuterom. Dakle, to što se tiče i samog sedenja i samog položaja vozača, u mom smislu divno, a što se tiče nekog velikog radijusa, čak i maksimalan okret
ovo kormana, ovih ručica, ostavlja mi dovoljno mesta za manevar. Dakle, za ovu visinu je skroz u redu. Ovaj model takođe ima i grejače ručica, super, što je fino u ovim nekim, ajde da kažem, malo svežijim danima. Sad ćemo da ga upalimo. Ovi grejači ručica greju u 3 nivoa, evo baš ovde. I ovde ima čak i lampica, zelena lampica prvi nivo, narandžasta drugi, crveni treći. Hajdemo mi na narandžast nivo, na neki srednji. Pa ćemo tamo da vidimo, da prokomentarišemo koliko vremena treba da se te ručice onako malo sagreju. E sad, vlasnik kaže da je za neki njegov osjećaj vožnje ovaj skuter onako malo tvrđi kada se prelazi preko neravnina, preko šina, preko rupa i tako dalje. Ne bih ja tu mogao sad nešto puno da kažem da li je to tako ili nije. Svako ima drugačiji osjećaj. Evo, prelaskom preko nekoliko tih neravnina i rupa, meni je ovo negde na sredini sasvim ok, a mislim da je veliki razlog tome što ovo sedište zaista upija svaku tu neravninu preko koje vi pređete. Što se tiče prednjeg dela, jeste onako malo tvrđi, ali najbitnije je to da kada ta neravnina dođe do vašeg zadnjeg točka, kada on pređe preko te neravnine, to se zaista onako lepo upije i bude baš onako kako treba. Ne znam, ja bih rekao da je ovo nije ni tvrdo, a ni mekano, neka zlatna sredina. Idemo da pređemo malo sa strane. Idemo levo, mirnije. Grejači ručica već greju. Evo, dakle, ako smo ih upalili pre možda neka 2 minuta, ja već osjećam tu temperaturu. Odlično, super. Grejači ručica u kombinaciji sa ovim, ajde da kažem, štitnicima za vaše šake, super kombinacija, odlično. Ko bi rekao? Nekada, kada bi skuteri imali grejači ručica, ljudi bi govorili šta će ti to, ne treba ti. Boga mi, ovo je stvarno lep dodatak svakom skuteru. Retrovizori su malo neobični, jedni od neobičnijih koje sam imao prilike da vidim. Ovo je malo neobično, je ova dubina ovde. Ali sa druge strane, ta dubina tu baš daje neki širi i veći pogled na to šta se dešava pozadi. Tako da, mislim da je ovo izvuklo te retrovizore što ima tu taj pad, taj ćošak. Lepo se vidi. Kada je reč o ovom vetrobranu, bije malo, nije baš da tu ima neke uloge u zaštiti od vetra, ali kao što je maltene skoro svaka psihologija adventure modela takva, da oni nemaju veliki vetrobran. Ne znam ni da li je to vredno spomenuti. Njegov vlasnik kaže da bi u budućnosti možda i promenio taj vetrobran, jer on skuter koristi kao prevozno sredstvo i značilo bi mu da ga vetar ne bije, pa čak i po malo hladnijem vremenu. Sad ovako dok stojimo, ovaj skuter ima malo specifičan rad, dakle on onako malo drmusa. Osjećam se da sedim kao na nekom malom traktorčiću. Možda kamera ne može baš da uhvati količinu te vibracije koju on tako malo đuska, ali stvarno onako u miru otprilike i ja se tresem sa njim, ali to uglavnom nestaje kada vi krećete. Izgleda da su ovi agregati tako napravljeni da malo drmusaju. Kad su već kod agregata, promoviše se kao da je Piaggio agregat u njemu, taj od 26 konja. Ja iskreno ne mogu da kažem niti jeste, niti nije. Sve što mogu da kažem da
je živahan agregat u pitanju koji može da vrlo lako ubrza i što bi se reklo da nabije neku brzinu ukoliko je to potrebno, a da pri tome uopšte ne vibrira, ne trese i da se te neke vibracije uopšte ne osjećaju na nogostupima i na ručicama. E sad, da li je to Piaggio original, malo prepravljen, podešen, licenciran, to ću ostaviti na malo iskusnim ljudima i na onima koji se tehnički malo bolje razumeju te stvari. Što se mene tiče, ovaj agregat sasvim lepo radi. Lepo ubrzava i super je živahan. Jako je dobar na gasu, izuzetan je na gasu, ovih 26 konja stvarno su 26. Odlično. E sad, imajući u vidu to da je on ovako malo viši, njegova upravljivost je izuzetna. Dakle, za ovu klasu skutera po ovoj ceni mislim da je on fenomenalno upravljiv i pored toga što u ovim, ajde kažem, hladnim danima on trenutno ima fabričke gume koje bi bilo dobro zameniti možda u nekom trenutku iz više razloga, ali svakako trenutno upravljivost ovog modela je odlična. Ne bih nikada rekao da je u pitanju, hajde da kažem, jedan brend kao što je Peda ili kako se već gde prodaje po kojim nalepnicama, jel? Jer ono što je činjenica, to je da u društvu Peda važi za onako za skutere, odnosno za motore koji su malo nižeg kvaliteta i ja trenutno ne mogu da steknem ni jedan utisak, odnosno osjećaj da vozim skuter koji je malo nižeg kvaliteta. Njegove plastike su zaista dobre, baš sam ih onako malo, što bi vi rekli, ispipao. I tu ništa ne škripi, ništa se tu ne ugiba, ne prelama i tako dalje. Jednostavno, ako ovaj skuter košta 3800 evra, za nekog kome treba gradska vožnja i ko ne traži puno od skutera, ovo može da bude super kupovina. Još ako ga onako malo prilagodite sebi, ja bih rekao da je to fino. Ono što sam primetio kod ovih nogostupa, to je da ovde postoji ova guma. Evo ovde vidite, tu je guma između tih aluminijumskih ramova i ta guma pretpostavljam da lepo dodatno upija određene vibracije, a i takođe pravi lepo trenje vašem džonu. Što znači da nema klizanja i tako tih stvari. A ta guma takođe nalazi se evo baš ovde kod suvozača. Pretpostavljam da kada suvozač tu negde stavi nogu, da jednostavno neće da ogrebe plastiku i da će da bude onako malo ušuškan što se tiče dodatnih vibracija i jednostavno komocije u tom predelu nogu. Mislim da su iz fabrike dosta razmišljali o tim nekim detaljima kako bi ovaj model što lakše prodali, zar ne? Ono što se meni takođe sviđa kod ovog modela, to su one maglenke, jel? Nisam siguran da sam do sada video maglenke, odnosno ta LED svetla pozicionirana na taj način kod nekih drugih skutera. Mislim da baš lepo izgleda onako iz daljine, ne znam kako se vidi do duše u mraku, ali ja mislim da su te maglenke dole onako baš daju neki drugačiji šmek. Što se tiče kočnica, prema mom nekom mišljenju, mislim da kočnice bi možda trebalo biti malo bolje. Odnosno, hoću da kažem da nisu baš toliko čvrste, nisu baš toliko jake, iako su one ovde tu sve zategnute, sve to kako treba.
mislim da pri nekoj maloj većoj brzini kada vi njih pritisnete do kraja, da ipak je potrebno neko vreme da se cela mašina zaustavi. To je ono, recimo, što bih ja rekao da bi možda moglo biti bolje na ovom modelu. Sada već ovi grejači ručica me greju možda više nego što mi je potrebno, ali ja ću ih isključiti za svaki slučaj, sada mi više ne trebaju. Vrlo sam zadovoljan sa ovim grejačima. Divno. Lep dodatak. Što se tiče displeja, možda možete da primetite da on na nekom ovako malo jačem svetlu gubi neku vidljivost. Tako da u ovom trenutku ja ne mogu da vidim mnogo osim obrtaja i brzine i pređenih kilometara. A kada smo već kod pređenih kilometara, on je prešao 3460, odnosno njegov vlasnik. Kupio ga je ove godine i zadovoljan je sa njim, sa njegovim potrebama. Ovo je za njega odlična bila kupovina. Nemojte mi zameriti što se ovako malo vrtim po Novom Beogradu, tu su ove lepe bulevarske ulice, daje mi koncentraciju da lepo prenesem sve ono što mislim da bi trebalo da znate. Ovaj model nema kontrolu trakcije. Da li je to bilo za očekivati ili ne, ne znam, vredno je spomenuti. Nema Bluetooth. Generalno, mislim da za ovu cenu moj neki prvi utisak je da ovo zaista nije loše. A sada opet postavlja se pitanje konkurencije, jer za maltene sličnu sumu novca imate i Vogue SR3 koji ima malo više opreme, ali što bi se reklo po gabaritima, odnosno po snazi agregata, oni su tu negde. Imam čvrste pantalone i ne osjećam veliko strujanje vetra. Smatram da u ovom ovde delu postoje određeno strujanje vazduha i s tim u vezi sigurno po ovom nekom onako svežije vremenu treba se dobro obući, tako da za njegov gabarit i za ono što on ima sasvim solidno. Evo sad sam baš prešao preko nekih neravnina, lepo. Ovo sedište ja mislim da najviše izvlači i upija sve te vibracije, skakutanja i tako dalje, jer znam da u ovoj klasi skutera uglavnom se vlasnici najviše žale na sedište sa kojeg klize, kojim je nekako pod nekim nagibom, kojim je ovako i onako, i sve češće se ova sedišta presloče, što smo imali prilike da vidimo i do sada na kanalu, kojima su vlasnici baš iz tog razloga presvukli sedište. Razgovarao sam baš sa vlasnikom u vezi njegove potrošnje. Vlasnik kaže da on troši između 3,5 i 4 litre, da ne može ispod 3,5 maltene, pogotovo u gradskoj vožnji, iako fabrika propisuje, odnosno promoviše neku manju potrošnju. Ta manja potrošnja sigurno je ukoliko ćete voziti 60 na sat i održavati tu brzinu i tako dalje, što je u gradskim uslovima mnogo drugačije, složit ćete se sa mnom. Iskreno, ja lično mislim da recimo za ovaj gabarit, pa dobro, pored 26 konja, da li je to mnogo ili je malo, odlučite vi. Ja mislim da je to neki prosek za neku klasu skutera od 300 kubika za tu konjažu. A sad druga je to priča u odnosu na njegovu ukupnu masu, da li je to malo ili je mnogo.
I evo, u toku vožnje stigli smo i do testosterona. Radan ni dan, kao i tebi, tako i meni. Šta testiraš danas? Maserati Grecale, najjača verzija, trofeo, 530 konja. Lepa auto, u svakom slučaju. Koliko si ih do sada provozao? Preko 500. Snimljeno preko 500. A ovako... Ne znam koliko. Više, dosta više. Dobro. Ajde ovako sad, pošto sam te sreo, čisto par pitanja. Koji ti je najumiljeniji auto koji si do sada provozao? GT3 Touring, Porsche. Da. Divno, divno. Atmosfera vrti se na 9000 obrta, ti znaš što to znači kad se lepo motor vrti, tako da... Ajde samo podigni naočar da te ceo svet vidi ove. Tako je, tako je. Mnogo ti hvala, srećno. Eto, upoznali smo i Ivana od testosterona. Moram da priznam da sam od njega uzeo ovu putanju, jer kada je on testirao brojne modele, rekao sam, pa vidi što je lepa ova ravnina za ubrzanja i za snimanje, tako da, eto, to ću da priznam. Ko bi rekao? Što se tiče vožnje na autoputu, odnosno na otvorenom, malo sam iznenađen stabilnošću ovog modela, imajući u vidu njegovu težinu. Ni u jednom trenutku nisam osjetio da me neko može onako oduvati kada prođe pored mene većom brzinom, tako da što se tiče neke stabilnosti, zaista sam zadovoljan. A i evo, u ovom nekom trenutku dostigao sam neku najveću njegovu brzinu od 132 km/h. Mislim da on može da ide još malo brže, odnosno jače od toga, ali uslovi mi to trenutno nisu dozvoljavali, pa čak i pri toj nekoj brzini nisam se osjećao kao pero na putu. Što se tiče vibracije i rada agregata, zaista tu imam samo reči hvale za ovaj model. Smatram da je neka njegova optimalna putna brzina tu oko 100-105 km/h, pa čak i malo brže, ali ako već pričamo o nekom njegovom optimalnom radu, jel? Moram također da kažem da njegovo uzvišeno, odnosno povišeno onako avanturističko sedenje mi daje veliku dozu samopouzdanja da se nađem na nekom bržem putu. Nekako je sve pregledno, sedenje onako malo i više, tako da zaista nemam problema kada se radi o putovanju i održavanju nekih većih brzina, pa čak i u malo gušćem saobraćaju. Ja bih rekao da je to neki njegov plus. Vibracija pri ovim brzinama zaista nema, opet smatram da je agregat i izuzetan, tako da neće vibrirati ni čak ni posle nekih 120 km/h. Svakako da je njegov rad malo drugačiji, ali što se tiče samog agregata, komfora i udobnosti koji on pruža i po ovim putnim brzinama, mislim da je to zaista baš onako kako treba. A što se tiče aerodinamike, ona zaista ne pruža neku veliku zaštitu, ipak je ovo neka psihologija adventure modela, tako da ne možemo baš previše očekivati od nje. Ne zaboravite da posetite Facebook stranicu Samo skuteri ukoliko već do sada niste, jer na toj stranici, pored ovog YouTube kanala, bit će najava nekih naših budućih projekata, druženja, a njih je, verujte mi, za sada mnogo u planu. Ali ono što želim, eto, čisto da vam kažem, da se ne iznenadite, obzirom na to da ide malo hladnije vreme, neću biti u prilici da pravim količinu videa kao i do sada. To će se nažalost malo smanjiti i zbog mog posla i zbog mojih privatnih obaveza, tako da u budućnosti će to biti jedan, eventualno dva videa maksimalno, a takođe posetit ćemo i salone da vidimo kakve su najave u pitanju, kakve novitete imamo koji dolaze u narednom nekom periodu, koji su vrlo traženi, i to će se sve dešava na moju inicijativu. Dakle, ništa nije sponzorisano, ništa nije plaćeno. Smatram da veza između kupaca i prodavaca treba da postoji eventualno na jednom ovakvom kanalu, a ja branim interese i jednog i drugog.
s tim u vezi da bi gledalcima više voleo da prenesem određene informacije. Ukoliko imate priču za ovaj kanal sa iskustvom vašeg skutera, javite mi se, pustite poruku i bit će mi veliko zadovoljstvo da se upoznamo i da popričamo. Ovo je kanal otvorenog tipa i na njemu je sve dozvoljeno. Do našeg nekog sljedećeg viđenja ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.